Drage ribe, dobrodošli. Ovako, ono što vidim za vas, to je velika neka komunikacija, razmena poruka putem društvenih mreža, razgovori uživo takođe su aktuelni ove nedelje. Znači, ove nedelje ćete baš biti u komunikacijama svih vrsta, mogućih i nemogućih. Imaćete možda čak i neke goste, znači sad vam može neko doći ove nedelje onako i obradovati vas mnogo, znači neka draga osoba može da vas poseti. E sad, sledeća porukica koju vidim za vas, drage ribe, to je da ste vrlo fokusirani na neku svoju vašu karijeru. Tako da, pored toga što će biti komunikacija svih vrsta ovako aktuelna ove nedelje, imat ćete i bitan razgovor neki vezano za vašu neku karijeru, za neko vaše postignuće. Sad, ako ste već imali, ono, tražili neki posao, sada ga možete dobiti ovih dana, eventualno dobit ćete odgovor svakako. Nećete čekati. Pogotovo ako je taj posao u sebi sadržao element neke dugotrajnosti. Znači, nešto što može da se obavlja duži niz godina. Ovako, na poslu vam stvarno dolaze neke lepe informacije, nešto će vas obradovati na poslu. Dobit ćete, kao što sam rekla, odgovor ako ste posao tražili. Najverovatnije će taj posao biti, odgovor biti pozitivan. Sledeće što mogu da kažem to je da se vama, dragi ribe, sada može ukazati ono prilika da promenite pravac u vašoj dosadašnjoj karijeri. Znači, sad se može ukazati onako neka ponuda ili neka idejica da vam dođe, znači saopšti vam neko nešto što vas podstakne na vrlo ozbiljno razmišljanje o bukvalno promeni čak čitave vaše karijere, znači profesije kojom se bavite, možete tu želeti nešto menjati i slično. Neki od vas neće želeti da menjaju ništa, već će želeti možda da se unaprede na neki način ili da sad zavisi i ono gde ste, ko ste, čime se bavite. Ako ste recimo već u nekim ozbiljnijim godinama, ove nedelje može se dogoditi da dobijete nekog mlađeg kolegu kome ćete vi biti mentor, na primer. Znači, nekog kome ćete vi preneti vaše znanje, mudrost i iskustvo. Ako ste na početku nekog vašeg posla, sada možete da se unapredite upravo zahvaljujući tome što ćete ovako otkriti nešto novo i interesantno kao mogućnost napredovanja u vašem poslu. Kažem, a neki će baš onako razmišljati da potpuno promene neku svoju poslovnu situaciju. Znači, šta vama pruža osjećanje ličnog uspeha i zadovoljstva? Kako želite da vas svet vidi i pamti? Neko od vas će stvarno započeti neki vrlo veliki bitan projekat koji će ostaviti traga, onako nekog tipa, ono moje najveće postignuće, ovo najviše sam ponosan na to i to, znači kad sam uradio i tako dalje. Znači, neki može biti čak i izazov koji ćete uspešno rešiti, pa će onako baš markirati na neki način vašu karijeru. Sad, većini vas će to biti nešto što je ono spolja svima vidljivo, ali svakako ćete imati veliku ličnu satisfakciju i zadovoljstvo postignuti. A, kažem, mogućnost za to je upravo sad. Kažem, sad zavisi ako ste, čime se bavite, šta je vaš posao. Znači, da li je to nešto što ćete vi sad odraditi ovih dana, ili nešto na čemu ćete raditi ono kao od sada pa na je li još neko vreme i svakako neki uspeh veliki vam je tu zagarantovan. Kažem, ako je mogućnost nekog novog interesantnog projekta u pitanju, ovo stvarno sve obećava na uspeh. Veliki rad i trud također, ali i uspeh koji će sa njime stići. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste odgledali video. Želim vam svako dobro.